Čekaj sad, jebem ti pravu. Evo ga. Au, brate, mili, ono. Sve Zatvori za vrata, mrtve. molim te. What? Zatvori. Zatvorio sam. Traži Charlie Tate. Uzo pare iz kasi. Našao sam ga. Čuzo. Da. Aj paljbo da. Šta je ovo veliko što se približava žuto na minimapi? Nemam pojma, brate. Trči, trči ovde gore. Begaj na krov. Begam. Pazi se leđa. Ajmo, Vladimir, begaj odavde. Ček, čekaj. Come on, you bloody bastard. Kakva Gotoviš. makljaža. Dobre. E, viš, to je. Begaj. Ajde, popni se. Jel moram opet kroz tunel, a? Da, da. Verovatno da se vratimo. E, ovde ima jedan frižider. Gde si ti, vrat? Pa u toj kući. Nisam još pobegao. Power cord. Još mogu tri molija da napravim. Ajde, throwing stars. E, pojao ovu čokoladicu što sam uzem. Pojao sam. Ajme. Nema nešto. Nema ništa. Uuu, very hard, pazi ovo. Police, very hard lockpick. Nećemo to otvoriti. Tu garantimo nekog oružja. Ovde je zatvoreno, jeviću. Ali ima, mislim, prolaz sa strane, prati me. Da, da. Nema. Da. A ovde se povučemo? Ne verujem. Uzimaj šta stigneš odavde. Nadam se da nas neće... Ovde užasno smrdi, vidi na šta to liči, čoveče. Jebi ga, zadrži dah koliko možeš. Pazi, ovde je neka kiselina. What the frack? Uzmi joj eksere. Ja sam dobio cigarete i sprej za mini val. Pa vidiš da... Drop je drugačiji za tebe imena očito u nekim stvari. Joj, kako bi ja pokušao ovaj lockpick za... Ali ajte, ajte. Hoćeš se, probaš. A very hard je, znači to mora da je... Moraš... Aj ti, al ti me moraš čuvati onda. Ajde samo požuri. Znači ovo treba prvo pipkati gde... Više activate light trap, hoćeš da... Ujebote. Znači ovo treba namestiti u pikometar. Jeviću, čujem nekog s leve strane da mi dolazi, udara me, jeviću. Jo! Gotovi. Jao! Jau! Mrtva. Jau, našao sam joj. Ne! Nisi. E, ali ovo jako moraš bit malo pomerati ovaj gornji.
Ajde još jedan da probam i... Našao sam s koje strane treba da ide, čak da vidim. Šta je? Pa sam ono struju. Ne vredi, ovo je baš teško. Ajmo. Šta si to čulo? Pa pentram se, brate. Evo vam. Može ovuda? Ne može. Evo vam preko mosta. Ajde. Aj, evo preko mosta. Ovdje i garant ima gomila. Požuri, Vladimir. Evo mi, iza tebe sam. Pratim te u stopu svaki dan. Ja moram stati zbog stamine. Koliko ih je suciti. Aktivirao sam neki light trap. E, ovdje negdje sad trebamo budemo vratiti. Viš da, viš da je ovo. Gdje nas vraća. Viš da je ovaj checkpoint. Vidiš? Čekaj da se popnem na autobus. A to, on je ispod, on je tačno ispod mosta. Mi sad treba da nađemo kako da se spustimo. E, a to ćemo morati ovuda, ajde ovde. Žu, kakav kritikal. Pazi, nekog smo razljutili tamo, jević. Neka cica te traži. Uuu, neće odavde moći. Čekajmo na autobus. Dobro. E, kikicu moju. Ne mere odavde javke. Pa ništa, ajmo se vratimo, brat. Aj preko one kuće, vidi ovamo. Me pratiš? Malo dalje sam, ali da, idem. Ja umreću. A sve je dobro dok se ne pojavi onaj veliki. Jel može tu već? Pa ne može. Ajde, još trči, jebi. Ajde tu, a? Ne može. Ovdje može, evo. Budi oprezan, nemoj da padneš. Pa trudit ću se koliko god mogu. Fuck! Pazi, on gore, nemoj, pusti ga, beži. Ja bi sam, on me zatvorio u... Evo. Ajde, piči. Uđemo sad u ovu zonu, brate. To je exclusion zone, evo ovde. Ajmo na... Znaš što smo se ovde i popeli, pa smo se ovog krenuli. Evo ga. Đavola, čekaj.
Jesi prešao? Jesam, ajmo. Evo ga. Here's your movie and your chocolates. Wait till mom see this. Oh, Gazi wins again. Hooray for Gazi! Right. Here, then I'll just let myself in through the roof. To je to. Da, samo što nas nije pustio unutra, moramo preko krova da uđemo. Izgleda da nas lik ono... Da jebe. ...pušava zajebavati malo. Čekaj, moramo naći roof. Evo ga vam, za ovo. Ne može? Oh, fuck. Znam kuda može. Ali to traži da se mi popnemo skroz nazad, brate. Ajde mi ja gore samo na most, ostani ti tu dole. Ajde. Jebem ti čoveka, e. Doneseš mu ove zebanci i još te jebava da te primi preko mosta, je. Preko krova. Ma ne, nego on nas je pokušao ispaliti da nas uopšte, ovaj, kao... Da, je, kapiram. Čekaj da vidim, moram naći neki put gore. O, drž se, drž se. Može, ne može ovde. Fuck. To. Nije ni ovde pa te javki. Znaš kako može? Evo imam ideju. Vratimo se onim putem kuda smo došli. I popnemo se na autobus koji stoji na, iznad tog dela i uđemo onda na krov. Ajde vam. Ček, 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 ček da se ja sad vratim. Dakle, ja te čekam na ovom autobusu gde smo se popeli da bi ušli u ovaj, na ovaj plac. Evo mi, ja sad dolazim. E vidiš, idemo sad na onaj tamo autobus, vidiš onaj tamo autobus. Aha. Popnećemo se. Aha, sam. Pa hoćeš, aha, jasno. Sad da ćemo uspjeti. A to moramo da se zatrčimo. Misliš na ovo gore, ovde iznad? Da. Ne može, ne može, nećemo se tu uhvatiti. A vidiš, vidiš... Vidiš da ima tamo onaj, kao na terasice tamo, vidiš? Ma vidim. Ajmo opet se vratimo u taj plac. E, ali vidiš ove žute cevi? Gde se sad otrča? Vidiš ove žute cevi između ta dva stuba? Da, kako se popnemo dotle? Tu, pa... Ali na... Ej, vidi gore! Gledaj gore tamo da može sa strane da se dođe. Da, da. Čekaj. Moramo ovuda ići. Dođi. Ajde. Moramo se opet popeti gore na ovaj vijadukt ili kako se zove. Fucking shit. Tu smo. I da ovo vozilo kako je? Oh.
E, ali tamo s one strane moramo ući. Možda treba da hodamo po ivici, ali čekaj... Pa gledam, ali je jako zajeban. Pa da, ali daleko si još, daj, moramo doći tamo s druge strane. Viš ovu zelenu ogradu ovde? E, s druge strane te zelene ograde. Pa nije nego s ove, brat. Liže s ove da priđemo, ne, evo ja gledam. Fuck off, bre. E, vidiš? Ovo, dobro, što ti koliko je to zajebano, čovječ. Dođi vamo, gde sam ja. A sam je nabao na ove šiljke. Viš gde sam ja? Čekaj, imam mali problema. Na guzije. Čekaj, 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 ti hodaš po čemu? Pazi, dolazi ti zombi iza leđa. Bitch. Šta sad spustim, ali... E, ali ne s te strane tog zelenog, pored koga sto vidi ovo. Evo? S one druge strane, znači tamo gde sam ja krenuo da trčim. Ajde, pratim te. Tamo ima garant neki prolaz kroz ovo, kroz ovu ogradu ovde, vidiš? Ajde. Ili možda popnemo se na kola pa se onda... Pa ajde. Moguće. Ali, možda tamo na autobus pa onda, fuck. Šutka! Biće ovde veselo. Oh, fuck. E, evo ga, dovla. Popnemo se na ovaj... Vidi. Na ovaj saobraćeni znak, kapiraš? Ovo je kao putokaz. Si uspeo? Ne. Oh my god, kako se popet. Jao, znam. Gledaj. Vidite da ja stojim. Gledaj. Evo ga, evo ga. Evo mi, brate. Dobro, dobro, ja sam sad krenuo ovuda da se ne vraćam. Evo ga. Gde sad upiču? Ha, ovuda. Evo ove žute. Braća Landra, ej. Evo ga, sad smo mu iznad kuće. Da, da. Samo da vidimo kako je tu najlakše se spustiti, nije valjda pa, da... Pa, preskoču od njega. Pa, nije valjda da to tako ide. Pa ta. I ovo je. Ujebote, malo se nisam ubio. Tu kurac. Ajde, nemam otvare. Nemam piklok, nemam. Kakas ti to čovjek, kreneš u zombi apokalipsu, nemaš lockpick. What the fuck, šta se ono čuje? Jeviću, obrati pažnju. Čekaj, craftujem se. E, našao sam ga. Aaaa, fuck! Blizu je. Evo ga. Ne, šta si ja sad to bacio? Si ja nešto bacio? Nisam. Dobre. E, ajde ovog macana. E, nemoj slučajno da padnemo dole, molim te. Samo da vidimo gde sad tu treba da se uđe. Si našao put, jebke? Ne. Evo ga ovdje.
Ne, seri jebate, kako smo slepi, obojica smo najveći slepci, ono. A ne, stvarno je tekstura, brate, napravljena da baš ono teško možeš da provališ. I ovo se otvara, brate. Čak ja malo medkita mogu da napravim. Samo da ga se osvežim. Ajmo dole. Hello, Gazi. Shhh. The movie is on. Mama's watching. O bože. O bože. Is Mama happy? Yeah. Mama's real happy. Gazi got her chocolates and a movie. Well, then I'm gonna take some medicine to help my friend. Well, okay. Mama stopped getting seizures when her head turned into a pumpkin. Da, upravo si bio, on je bolest. Yeah, thanks, Gazi. Gazi make everybody happy. Da, da. A, treba sad da nađemo. U, viš to on ima sobicu, vidi ga, vidi ga. Note, viš neki note ovde. Uzao sam jedan, kod Miša je bio. Note number 21. Evo ga. Tranquilizer. Te sad je? Pa moramo nazad do Lene, jebi ga. Jebote, ali ovo sve visoko ovde. Ajmo. Morat ćemo opet kroz onaj tunel, čini mi se. Da, da. Fuck! Treba pomoć. Begaj, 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 begaj. Samo begaj, uspeo sam. Uhitio me. Znači, kad osete krv, kako? Ja begam, brat. Pa gde se vraćam, jer ono je opet safe. Pa da, da. Aj, pratim te. Evo. Jao šta ovde ima uličica, ej. Ovo je most, vrat. Ka jevke. Tu smo. Blizu, a? Da, evo, tu smo. Dobro je ovo trčanje. Aha. Sada će kraj misije, vajte. Čekaj, čekaj. Ovamo, a? Evo, ovde, bre, gde si? Gore, a? Da, da, da. Jesi ti već popeo ovde gore? Nisam, evo, sad ću tek. To nam je glavna kao safe baza. Pa da, to je kao centrala jebi ga. A ovo ostalo su sve ispostave.
Okej. A, pogledaj šta je tu side misija, mati moja. Ima tu da se igra i igra. Meni je prvi utisak više nego pozitivan. Pa i ja, meni se dobro. Mislim, ja sam otprilike, što sad ovdje ne možemo da uđemo? Ne znam. A, to Lena, ne treba u headquarter da idemo, bre. Treba dole da idemo. Aha. Onaj lift vjerovatno radi samo do ovog sprata, evo ga ovdje, sick bay. Da, da. A ovdje kao bolnicu. Evo je. I've got your anti-seizure medicine. Thanks. To je to. How things go with Gazi? Well, he may be challenged, but he's very good at getting what he wants. Did you meet his mom? Yeah, she seemed happy. If mama ain't happy, ain't nobody happy. Speaking of which, Brecken asked me to pass this on to you. With his thanks. To je neki to. Reward smo dobili. Čekaj da vidim. Survivor. Ja sad upgradeo assist. Dobio sam opciju kao da napravim throwing stars, ali da imaju efekat freezing ili burning ili exploding. To pod skillovima, ali tako? Da, to je pod survivor. I dobio sam, mislim, dobio sam da biram. Get kako better... zove taj skill? Survival started kill, kit, je li tako? Ne. To ti je osnovni, to ti je prvi, nego diagonalno levo dole od njega. Elemental Throwing Star. Ono kao zvezda. Aj, nema, što... meni fali malo. Ja sam treći skill, treba četvrti. Treba da imaš četiri. Da. A šta je ovo booster? Learn how to use plants to create boosters which allow you to fight without getting tired. Run faster, see better in darkness, or develop more resistance to attacks. Ajde, ja sam već krenuo ovo da bacam ove